godište. Suzana, trenutno, da malo i kažem našim gledalcima i što radiš, malo pre sam čuo da si absolventem, tako? Da, absolvent sam na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu. Sviram klavir. Nadam se da ću završiti to za par meseci i diplomirati, pošto, eto, malo me sve ovo omelo u završavanju fakulteta, ali, eto, nadam se da ću uskoro biti diplomirani pijanista. Da, s tim zanimanjem, šta raditi, možemo... Pa, eto, tako, pevati po Eurovizijama i tako dalje. Šalim se, naravno, mogu biti profesor klavira u srednjim školama, zatim mogu raditi kao muzički urednik na nekom radiju, televiziji ili tako već nešto, ne znam. Možda i na studiju B? Možda, eto. Tvoja karijera, s obzirom da si učestvovala sa nastupom na Beoviziji i uopšte, pretpostavljam da planiraš da se ozbiljno pozabaviš karijera. Da, planiram. Pa evo sada sam nešto u pregovorima za učešće na festivalu u Vrnjačkoj Banji, koji bi trebalo da bude negde oko 10. juna. Mislim da se čak još uvek ni ne zna tačan datum. To jest, ja ga ne znam. Vidjet ćemo naravno šta će biti sa tim. Naravno, planiram da uradim i spot za moju pesmu sa Beovizije. To je pesma Nudim ti srce svoje. Radila je Jelena i Dragomir Trifunović i aranžman je radio Saša Dinić. I eto, mislim, to su neki sada, da kažem, prvi planovi, ali naravno u planu je i moj album i neka moja dalje solo karijera. Da ne bude, koliko znam, i tvoj brat se bavi muzikom. Da, moj brat je završio snimanje obradu zvuka i bavi se produkcijom, muzičkom produkcijom, a uz to radi aranžmane zajedno sa svojim kolegom Slobodanom Bajićem. Dakle, jedna uigrana ekipa i familija. Da. Evo, rekla si Vrnjačka Banja, pozivi posle toga, da li, u stvari, ajde malo da se vratimo i na ovaj Eurosong, ono što, šta je tebi ostalo, neki detalj koji možda ajde nismo mogli da vidimo ili da zapazimo to u Helsinkiju, kako se drugi ponašaju, da li su iskreni ili, ne kažem, drugi reprezentacije ili predstavnici, da li su to neki ono, smok i osmesi koji su malo važni ili ima iskreni? Pa ja mislim da ima iskrenih, pogotovo od bivših zemalja, konkretno evo od Bosne, također od Makedonije, Slovenije i čak i Hrvatske. Hrvati su bili zaista stvarno jako ljubazni prema nama sve vreme tamo. Međutim, i ostale zemlje, pogotovo je to Finska, svi ljudi na ulici, Finci, čak i njihova delegacija su bili stvarno jako ljubazni prema nama. Čak su i na ulici vas prepoznavali? Da, na ulici su nam, pošto smo, na primjer, eto nas pet konkretno, skoro stalno na svim tim dešavanjima, ajde što smo zajedno, nego što smo uvijek bile onako uniformisane, tako da su mogli ljudi da nas prepoznaju. I svi su nas bukvalno grlili, ljubili i čestitali nam, govorili od samog početka da smo glavni favoriti, govorili kako im se pesma Marina jako dopada. Mislim, svi su se ono ježili, pa čak i ja kad sam prvi put čula zaista molitvu i mislim da je molitva zasluženo pobedila na Euroviziji. Kako to bilo otpevati na finskom? Na finskom, pa jako simpatično, mislim. Uopšte nije bilo tako teško kako svi misle, jer kompozitor Vladimir Grajić je nama dao demo snimak koji je on otpevao, gde je njemu pomagala oko izgovora naša hostesa, da kažem. Domaćin. Mija, da, domaćin tamo u Finskoj. I mislim da je sve to jako lepo, čak su nas Finci čestitali čak i zbog toga kako smo to, eto, super radile, kako je bukvalno, ono, uopšte nema puno grešaka u izgovoru. I, eto, mislim, ja mislim da smo čak i zbog toga dobili. Odlično i simpatično, da nekaj peva. Da, pa na svim konferencijama su nas terali da pevamo tu verziju na finskom. Da, i ja, mislim, čak se i ljudima koji ne razumeju, pošto čak i mi nismo znali tada u to vreme kad smo pevali šta u stvari pesma znači, šta te reči znače, ali posle su nam objasnili, onda smo,
eto, bili bliže upoznati sa tim tekstom. Ono što ajde, pošto smo u emisiji Beograde, dobar dan, pa pričamo o Beogradu, ti ga dobro poznaješ i poznaješ dobro i gde ima dobre zabave, pretpostavljam. Da. Pretpostavljam da ćeš znati da uputiš mnogi koji si upoznala tamo, prijatelje sa Eurovizije, gde mogu dobro se provede u Beogradu, jer Beograd stvarno važi za grad dobre zabave, a ti si jedan od onih učesnika koji u stvari samo pospešuje sve to. Da, pa sigurno da ćemo objasniti gde je dobra zabava, pošto eto, imali smo mali problem u Helsinki, jer kod njih sve radi negde do 12, 1, samo eto tako par nekih klubova vezanih konkretno za Euroviziju i za te njihove partije raznih zemalja. Oni rade kao do pola četiri, međutim u pola četiri se bukvalno sve zatvara i ne postoji nikakvo dešavanje u gradu. Što me isto jako začudilo, ne postoje u gradu, uopšte nema toliko ljudi. Mi kad smo baš prvi dan kad smo doputovali i sad idemo sa aerodroma autobusom do našeg hotela, bukvalno nismo videli ni jednog čoveka na ulici, iako to nije bilo nešto kasno, to je bilo oko 11 uveče, mislim Beograd je u to vreme prepun. Tek počinje se izlazi. Da, omladine i svega, tako da smo imali taj mali problem, čak su i se i Kiprani i Grci žalili na to što nema mesta za izlaženje. Kod njih postoje to dve diskoteke u gradu koje su eto, dobre za zabavu i to je to, mislim. Da li tvoje neko mišljenje o sledećem Eurosongu? Mi smo organizatori, da li ćemo se izboriti s time? Ma sigurno. S obzirom da si videla šta se sve tamo dešava. Da, pa ali to je već, da kažem, jedna ustaljena ekipa koja radi sve te stvari i tako da će i RTS i da kažem zemlja Srbija, država dobiti unapred sve da kažem propozicije po kojima bi trebalo da se sve to organizuje, tako da ne verujem da će biti problema, pogotovo što je to ta njihova Hartwall arena mnogo manja od naše beogradske arene. Drugo, hoteli su raspoređeni, da kažem, na mnogo gori način nego kod nas, pošto kod nas imamo Intercontinental, Hyatt, sve tu u krugu, da, u krugu arene, čak može i peške da se dođe do same arene i ceo taj kraj je stvarno prelep na Novom Beogradu, tako da mislim da će sve zemlje biti oduševljene našim gradom i našom zemljom. Hvala. Reci mi za kraj, da li znaš da scene, odnosno i podivni sve pozornice na koje ste pevali, gde ide posle toga? Gde ide? Ko je stvari čovjek koji će koristiti sve to što ste, na čemu ste i vi pevali na nastupu? Elton John ide na turneju. Zaista? Elton John, i on će koristiti sve što je bilo u Helsinki. Eto, super, to je jedna nova informacija za mene. Suzana, šta da ti kažem, hvala puno, još jednom čestitke. Hvala i vam. Puno sreće i uspeha u daljoj karijeri. Hvala. I pre svega završi fakultet. Naravno, to mi je sad na prvom mjestu. A studij će uvek biti tu da te podrži, pa da ne bude samo kad pobeđeš na Euroviziji, mada bi to bilo dobro, što češće da se vidim. Pa iz vaših usta u Božje uši, da kažem tako. Eto, dragi gledalci, bila je to Suzana Dinić, dakle, jedna od devojaka koja je sa Marijom Šerifović pobedila na Eurosongu. Nadam se da smo je bar malo približili vama i približili ono što se dešavalo u Helsinkiju. A mi